Dobar dan, deco, i dobrodošli na čas srpskog jezika. Ja sam učiteljica Mira. Za današnji čas pripremite čitanku, svesku, olovku i naravno dobro raspoloženje. Nadam se da ste se pripremili i udobno smestili, tako da možemo početi sa radom. Za početak ćemo rešavati zagonetke. Do sada ste već rešavali zagonetke i znate da je u njima vešto sakriveno pravo značenje koje treba odgonetnuti. Da bi se što preciznije stiglo do rešenja, zagonetku je potrebno pažljivo pročitati. Pa hajde da čitamo prvu zagonetku. Iznad glave, iznad cela, iznad hrastova, iznad jela, lete oblaci čudnih pčela. Sve su pčele bele, bele i svu decu razvesele. Razmislite malo, šta predstavljaju te bele pčele što lete iznad glava, iznad cela, iznad hrastova i iznad jela? To je sneg. Druga zagonetka. Uz brdo ih moraš vući, pa se voziš pevajući. Uzalud ti visok breg, ako nije pao sneg. Šta to uzbrdo vučemo, a nizbrdo se vozimo pevajući? Šta bi to moglo da bude? To su sanke. Sledeća zagonetka glasi: ko to metlu ima i smeši se svima, lonac šešir nosi, s njim se ponosi. I odelo belo, još i ovo kaži, zašto mrkvu traži? Kome to stavljamo lonac mesto šešira i metlu kao ruke? Zašto će nam mrkva ili šargarepa? Pogađate da je reč o gospodinu u belom odelu, to jest Snežku Beliću. I još jedna zagonetka. Ko perce sa mlaka, padam iz oblaka. Ispružite, deco, dlan, imam beli padobran. Šta to pada iz oblaka? Nešto lako kao pero i ima beli padobran. Šta mislite? Nešto lako kao pero ili pahulja. Rešili smo 4 zagonetke. Njihova rešenja su sneg, sanke, Snežko Belić i pahulja. Na šta vas asociraju ove reči? Na šta prvo pomislite kada čujete reči sneg, sanke, Snežko Belić, pahulja? Pomislite na zimu. Mi ćemo danas raditi pesmu koja se zove Zima i koju je napisao Dušan Vasiljev. Molim vas, otvorite vaše sveske i zapišite Zima Dušan Vasiljev. Prvo ćemo se upoznati sa pesnikom. Ovo je fotografija Dušana Vasiljeva. Ovo je njegov potpis i kraća biografija. Dušan Vasiljev je rođen 1900. godine u Velikoj Kikindi, tada u Austro-Ugarskoj. Danas je to grad u Vojvodini. Proživeo je kratak i dramatičan život. Njegova najpoznatija pesma je Čovek peva posle rata. Dušan Vasiljev za života nije uspeo da objavi knjigu pesama. Napisao je oko 300 pesama, 20-ak novela, 4 drame. Najveći deo njegove zaostavštine čuva se u Narodnoj biblioteci u Beogradu. Dušan Vasiljev je učestvovao u Prvom svetskom ratu, gde je oboleo i možete i sami da izračunate da je jako kratko živeo, svega 24 godine. Ja ću vam sada pročitati pesmu, a vi je pažljivo saslušajte. Pokušajte da zamislite sve ono što budete
čuli. Zima. Sva je priroda obukla belo, pitome doline i gordi breg. Jedna grlica mala u svom gnezdu zadrhtala. Pao je prvi sneg. I divlje zveri pognute glave polaze u svoj spremljeni zbeg, a zemlja umorno drema. Nigde sada života nema, jer pade prvi sneg. Šumica što se dizala gordo i nebo htela dostići pre, spuštenih stoji sada glava, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje. Glasovi zvona daleko bruje i odjek tiho odbija breg. I kao nebeske ptice, krupne, svilene pahuljice padaju. Veje sneg. Nadam se da vam se pesma dopala. Otvorit ćete vaše čitanke i u sadržaju pronaći pesmu Zima. Vaš zadatak je da pročitate pesmu kako biste uočili šta se u pesmi opisuje. U toku čitanja podvucite ili zaokružite nepoznate reči. Možemo li da krenemo? Čitat ćemo strofu po strofu i zajedno analizirati nepoznate reči. Kažite mi koliko ova pesma ima strofa. Ova pesma ima 4 strofe. Krenut ćemo od prve strofe. Sva je priroda obukla belo, pitome dolini gordi breg. Jedna grlica mala u svom gnezdu zadrhtala, pao je prvi sneg. Kakve su to pitome doline? Da li ste nekada čuli ovu reč pitom? Na primjer, pitom pas. Pa šta bi to moglo da predstavlja? Pitome ili mirne, tihe, blage. Kakav je to gordi breg? Sigurna sam da ste nekada čuli da neko gordo podigne glavu. Koja bi reč mogla da stoji umjesto reči gordo? Šta mislite? Ponosan ili onaj koji se uzdiže visoko. Grlica. Čim je u svom gnezdu zadrhtala, pretpostavljate da je grlica ptica. I to ptica selica, koja je slična golubu. Ovako izgleda grlica. Naseljava Evropu i Zapadnu Aziju, a zimi se seli u Afriku. Naša grlica iz pesme je malo zakasnila. Pogledajte ovu grlicu. Ovo je ptica koju mi viđamo u našim krajevima i zovemo je gugutka. Znači i to je vrsta grlice. Vratit ćemo se na pesmu i na drugu strofu. I divlje zveri pognute glave polaze u svoj spremljeni zbeg, a zemlja umorno drema. Nigde sada života nema, jer pade prvi sneg. Gde odlaze divlje zveri? U spremljeni zbeg. Šta mislite? Šta je zbeg? Da li postoji druga reč koju možemo upotrebiti umjesto reči zbeg? Gde odlaze? Zbeg, sklonište, jazbina, mesto gde se životinje, a i ljudi sklanjaju od opasnosti.
Idemo na treću strofu. Šumica što se dizala gordo i nebo htela dostići pre, spuštenih stoji sada glava, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje. Pretpostavljam da ste zaokružili ovo zastor. Da li možete na osnovu stihova, a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje, da pretpostavite šta znači ova reč zastor? Nešto što je prekrilo šumicu, jel tako? Znači, zastor je prekrivač, može biti neka deblja zavesa. Poslednja strofa. Glasovi zvona daleko bruje i odjek tiho odbija breg i kao nebeske ptice, krupne, svilene pahuljice padaju, veje sneg. Kažite mi, šta je ovo odjek? Da li vam se desilo da nekada glasno izgovorite svoje ime i da ga čujete kako ono ječi, odzvanja i kada vi prestanete da govorite? To je odjek ili eho, zvuk koji se odbija od nečega pa se ponavlja. Pre nego što krenemo na analizu pesme, pogledajte ovaj pejzaž. Koja boja preovladava na njemu i zašto? Bela, naravno, pao je sneg. Pogledajte ovu sliku. Kako se osjećate dok posmatrate kako pada sneg? Da li vam je lepo? Postoji priča koja kaže da kada vidiš da pada prvi sneg, treba da zamisliš želju i ona će se ostvariti. Preći ćemo na analizu pesme. Dok budemo radili analizu pesme, koristite vaše čitanke i u pesmi pronađite odgovore. Idemo na prvo pitanje. Koju prirodnu pojavu opisuje pesnik? Znači, šta pesnik opisuje u pesmi Zima? Opisuje sneg. I to prvi sneg. Gde bi mogao da se nalazi posmatrač ovog prizora? Znači, gde bi mogao da stoji onaj koji posmatra sve ovo? Šta mislite? Mogao bih da stoji na kraju šume ili na nekom bregu brdašcetu odakle se vidi šuma, bregovi i doline. Zašto je grlica zadrhtala? Zašto je grlica zadrhtala u svom gnezdu? Šta mislite? Zato što je hladno. Grlice baš i ne vole zimu. Šta rade divlje zveri? Kuda odlaze? Naučili smo novu reč. Odlaze u svoja skloništa, jazbine, zbegove. A zašto? Prikupile su dovoljno hrane kako bi preživele hladnu i dugu zimu. Zbog čega zemlja umorno drema? Zašto pesnik kaže da zemlja umorno drema? Od čega je umorna? Šta mislite? Snežni pokrivač je težak i debeo. Sa čim je pesnik u trećoj strofi uporedio sneg? Pronađite treću strofu i pogledajte sa čim je pesnik uporedio sneg. Naučili smo novu reč, a to je zastor, odnosno prekrivač. Zašto je nekad gorda šuma sada spustila svoje glave? Šta mislite? Zašto je spustila svoje glave? Malo pre smo rekli da je sneg težak i kada padne na grane drveća, one se savijaju. Kakve su pahuljice? Pronađite u pesmi strofu u kojoj pesnik opisuje pahuljice. Kakve su one?
One su krupne, svilene, pesnika podsjećaju na nebeske ptice. Da li je prvi sneg u pesmi Zima doneo prirodi lepotu ili samo mir, tišinu i hladnoću? Razmislite malo o ovome. Priroda izgleda prelepo, ali je prvi sneg doneo strepnju, strah i hladnoću mnogim životinjama. Čime pesma obiluje? Čega to ima dosta u pesmi? Šta mislite? Ima puno opisa. Takve pesme se nazivaju opisne ili deskriptivne pesme. Opisna deskriptivna pesma je vrsta lirske pesme u kojoj pesnik slika prirodu i njene pojave. Molim vas, zapišite ovo u vaše sveske. Opisna deskriptivna pesma je vrsta lirske pesme u kojoj pesnik slika prirodu i njene pojave. Kada smo već kod opisa, kažite mi šta bi bila tema ove pesme? Šta to pesnik opisuje? Tema: opis prirode dok pada prvi sneg. Zapišite i temu u vaše sveske. Opis prirode dok pada prvi sneg. Pogledajte ovu sliku. Slikarka Jasmina Vučković je naslikala ovaj pejzaž, odnosno izgled predela koristeći boje. A da li pesnici mogu da slikaju i kako? Da li možemo da zamislimo pejzaž i sliku prvog snega iz pesme Zima? Možemo, naravno. Čitajući pesmu, mi zamišljamo opisane predele. Pesnici opisuju koristeći pesničke slike, odnosno pesničke slike su rečima izazvane slike. Pesnici slikaju rečima. Ispred vas se nalaze pesničke slike iz pesme. Međutim, redosled ne prati opisivanje iz pesme. Vaš zadatak je da u kružić upišete brojeve po redosledu kojim se pesničke slike pojavljuju u pesmi. Pesničke slike su sledeće. Zveri odlaze u svoje jazbine. Zvona bruje u daljini, sneg veje, priroda se zabelila, grlica drhti u gnezdu i šumica je pokrivena snegom. Pogledajte vaše čitanke. Kako pesma počinje? Koja pesnička slika nam je prva po redu? Priroda se zabelila. Koja je sledeća pesnička slika? Šta možemo da zamislimo? Grlica drhti u gnezdu. Dalje. Treća pesnička slika. Zveri odlaze u svoje jazbine. Koja nam je četvrta pesnička slika? Šumica je pokrivena snegom. Zatim, čujemo zvona u daljini. I šesta, sneg veje. Znači, ovo su pesničke slike iz pesme Zima. Pesničke slike su rečima izazvane slike. Pesnici slikaju rečima. Pesnik je prirodi i nekim pojavama u njoj pripisao ljudske osobine. Pronađi delove iz pesme
u kojima to prepoznaješ. Koje ljudske osobine je pesnik pripisao prirodi? Šta to priroda radi? Priroda se oblači u belo. Da li je moguće da se priroda oblači u belo? Ko se oblači? Čovek, naravno. Koje ljudske osobine je pripisao šumi? Šumica je bila gorda, a sada je savila glavu. Da vidimo, šta radi zemlja? Zemlja umorno drema. Kakve su doline i bregovi? Doline su pitome, a bregovi gordi. Sada malo da ponovimo ono što smo naučili na ovom času. Pred vama je kviz koji ćemo zajedno odraditi. Za svako pitanje imate 30 sekundi da ga pročitate, razmislite i date odgovor. Ko ima mogućnosti može prepisati link ili jednostavno skenirati QR kod i odraditi kviz nakon časa. Sada ćemo svi zajedno raditi. U kvizu se nalaze pitanja raspoređena u 7 kutija. Možemo da krenemo? Birat ćemo kutiju broj 3. Pitanje glasi: a sneg ko zastor zaborava pao je preko nje, znači sneg je pokrio šumu i ona se ne vidi od beline, ili zima se ne vidi jer je pao mrak. Šta je tačno, pod A ili pod B? Pod A, naravno. Hoćemo li na kutiju broj 5, na primjer? Koja reč se pominje u svakoj strofi? Pod A pahulja, pod B zima, pod C sneg ili pod D gordo. Pogledajte. Koja reč se pominje u svakoj strofi? Sneg, naravno. Pogledat ćemo, na primjer, koje pitanje krije kutija 4. Koja slika odgovara pesmi? Pod A, pod B ili pod C? Šta se to u pesmi opisuje? Da li se pominje Snežko Belić ili golub na vratima? Ne. Pominje se sneg. Hoćemo li na kutiju broj 1? Ko je napisao pesmu Zima? Pod A Dušan Radović, pod B Dušan Vasiljević ili Dušan Vasiljev? Naravno, Dušan Vasiljev. Kutija broj 2. Ko je u pesmi oborio glavu? Šumica, grlica, breg ili dolina? Šumica. Kutija broj 7. Pitanje glasi: koliko pesma ima strofa? 5, 4 ili 6? Šta mislite? 4, naravno, malo pre smo rekli. I posljednja kutija je broj 6. Pitanje glasi: pronađi autora pesme Zima. Ovo je Branko Ćopić. Ovo je Duško Radović. I ovo je naš pesnik
Dušan Vasiljev. Bravo, rešili smo tačno svih 7 pitanja. Ostao nam je još domaći zadatak. Za domaći zadatak nauči pesmicu napamet. Ako želiš, možeš i da je ilustruješ i to, na primjer, u obliku stripa sa 4 sličice. Znači, svaka strofa jedna sličica. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Do sljedećeg susreta ostanite mi zdravi i veseli. Doviđenja, deco!